Pri kraju je za Simpo još jedna uspešna godina obeležena izvozom u 26 zemalja sveta u ukupnoj vrednosti od 40 miliona evra, povećanjem broja inostranih partnera i prodajem najvećim svetskim trgovcima nameštaja IKEA, Kiki, Lucu. Pa ovo znači prvo za Srbiju jako mnogo ako se ova izložba preseli u Milanu, Rimu ili u Parizu, bit će odmah opet između najboljih izlagača na tim sajmovima. Znači, ubedljivo je visok standard kvaliteta i dizajna koji je na ovoj izložbi. Ova 24. izložba će sigurno ostati u sećanju mnogima. Sva dobra muzika podsjeća na nešto, rekao je davno čuveni umetnik. U tome je prepoznata inspiracija za potpunu novinu na tržištu Simpovog razvojnog tima, kolekciju Sound Sofa koja budi čula. Svakako zvezda kućne izložbe je nova kolekcija koja se zove Sound Sofa. Ti modeli u sebi spajaju aktualne dizajnerske trendove, Simpov kvalitet koji je dokazan izvozom na 29 svetskih tržišta i odgovor na stil života u 21. veku. Dakle, sofisticirane muzičke linije, sound linije, ugrađene su u naše modele i oni podrazumevaju i podržavaju prenos zvuka od iPhone-a, iPoda, memorijskih kartica, Bluetooth prenos i USB. Simpo je još jednom potvrdio da je lider u regionu, da uspeva da vodi i da podiže i druga preduzeća poput Kopaonika iz Kuršumlije, ali i da bude socijalno odgovorna firma koja ima fabrike u najnerazvijanijim mestima na jugu Srbije, rekao je potpredsednik vlade Ivica Dačić, otvarajući tradicionalnu kućnu izložbu. Ono što sigurno narod sa juga Srbije zna, to je da je zahvaljujući Simpu postoji privredna aktivnost u mnogim opštinama gde nijedna druga fabrika više ne radi. Simpo je gradio fabrike tamo gde je bio državni interes, tamo gde je trebalo da ljudi ostanu da žive u tim mestima. Simpo je izgradio fabriku i u Trgovištu, za koju su mnogi u Srbiji saznali da postoji tek kad je bila katastrofalna poplava. Dobre vesti za Simpo, ali i za druge domaće kompanije u vidu pomoći za nastupajuću kriznu godinu doneo je i potpredsednik vlade Božidar Đelić. Napokon smo u stanju da predložimo 6,5 miliona evra Simpo za podršku za njegove izvozne proizvode i programe. To je izuzetno bitno da će na taj način uspeti da izgradi čak 3 fabrike na jugu Srbije. U narednoj godini Simpo planira povećanje izvoza za 30% i širenje na tržišta Rusije i Bliskog istoka.